varias situaciones. Quei momenti fra di noi, i distacchi e i ritorni. Usledila je i večera. Iskren da budem, vrlo rado bih se menjao u ovakvim trenucima sa našom gošćom. Pogledajte samo ova jela. Sto pensando a te. Pošto si se lepo najela, da te vidimo sada kakva si u kuvanju domaćice Ana. Kuvar restorana će joj malo pomoći, čisto da ne napravi neki haos u kuhinji. Pa lepo se Ana snalazi, ko bi rekao, sudeći po njenom izgledu ne bi se reklo, ali eto, ume i da secka. Razume se i u smesu. Pa čak i da prži. Nadamo se da nije ovo sve što ume da sprema, mada sigurnije je doći ipak u restoran i jesti kao čovjek. E pa Anči, evo završila si svoj specijalni zadatak. Izgleda sjajno, ali sad ćemo pitati stručno lice kako je to zapravo, šta je to? Ovo je Cezar salata. Odlično je spremila. Vrhunski izgleda, još samo da probamo da li je to ukusno. Obavezno moraš da probaš pa da daš ocjenu, znači to je to. Znači je moram ja da probam. Naravno, ti si stručan, nisam ja. Pa dobro, ali ovo moramo da probamo zajedno. Ti si izrazio želju. Da, izrazio dobro, si. Dobro, a ti prvi. Ne bi ja da rizikujem, znaš. Ajde da probam pošto ovako. Ajde, ajde, lagano. Evo svako po štapić. I taman, da. Ajde da rasturimo ovo. Ja, ovde sve greote, meni žao. Je. Ajde, slobodno. Sad uzmeš da probaš šta si... Ajde, ode, rukola, pa ja ode se. Gde ima tu se posipa? Moraš da probaš ovo što ja. Pa moraš ajde. Da. Čekaj da se kucnemo, ljudi. Ajde, živjeli. Živjeli, da. Bog nek mi u pomoći. Ja prvi, ajde, čekaj, ajde ako prvi. Ajde, ti prvi, ajde. Ma, meni još to. Ja sam najhrabriji, ajde. Ajde. 10, 9, to. Živi, ljudi. Dobro, ajde, jedemo. Odlično, odlično. Inače, prelepo je. Inače, šta ti spremaš od klopi? Šta ti voliš da spremaš da jedeš? Ja sam gurman. Meso jedi jedan veliki. Da, ne primećuje se, a? U životu ne. Ko šta radi, ja jedem meso. I to mi je onako neki hobi. Volim da spremam meso kod kuće. Malo mi je bila potrebna pomoć, ipak tuđa kuhinja. Ali mislim da je ispalo kako treba. Šta vi kažete, sad ste super probali? Super je, super je. Mekano je meso, odlično, baš kako treba. Ja ne ostavljam, ja jedem ovo. Meso odlično pečeno, ukusno ispod mekano. Ispod ima i salatica. I on izgleda se sviđa da bude ovaj u kuhinji, pošto još ne skida kecelju. Ja kecelju ne skidam. Ne skida kecelju. Nosim je kući. Inače je odlična domaćica. Sjajno. Može se uda. Može da se uda tamo. Ajmo, znači sad oglas. Šaljite. Navalite. Evo, broj telefona ćete imati dole napisan na vašem malom ekranu. U zagradi crn, visok, zgodan, neophodan. Mršav. Mršav, evo ga. To je to, ljudi. Ajde mi da pojedemo ovo, pa je vreme za noćni izlazak. Ajde i da se polako spremamo. Ajde.